Ćao svima. Ja sam Ivana Španović. Ja sam Strahinja Jovančević. Želimo sve da vas pozovemo da dođete na gradski stadion u Zenici 12.6. Da nas bodrite i da se družimo. Ćao. Vidimo se tamo. Drage moje Zeničanke i Zeničane, dragi ljubitelj kraljice sportova, vidimo se 12. juna na 10. međunarodnom atletskom mitingu u Zenci. Dođite, uživajte i podržite nas. Vaš Amel. Vaš Abel. Vidimo se.